Na minus 20 ronioci ispituju mračne dubine jezera. Koje tajne krije podvodni svet i da li se on može uporediti sa naučnom fantastikom? Šta je sve potrebno da bi se ronilo na minus 20, da bi se te tajne dokučile? To će nam reći Ivana Orlović-Kranjić. Ona je poznatija kao Ivana OK. Za sve koji želite da zapratite na Instagramu ili na nekim od društvenih mreža, ona je instruktor ronjenja i moja gošća i fotograf. Dobro jutro, dobro mi došla. Dobro jutro, Bojana, i vama i vašim gledacima. Hvala na pozivu. Stalno neke zanimljive stvari se dešavaju kod tebe, od toga da roniš sa ajkulama, da si bez boce na ne znam koliko metara u prelepoj haljini. Fotografije su prelepe, ali ovo što je poslednje bilo, a nije prvi put, ronila si i u zaleđenom jezeru u Austriji. Ali ajde da se sada ovo što je, dakle, najaktuelnije, to je to Zlatiborsko jezero, minus 20 je bilo. Ko uopšte ide da roni na minus 20? Šta je s vama, ljudi? Pa niko pametan. Međutim, muka nas je naterala. Imali smo vremensku rupu između dva putovanja i videla sam ja da će biti minus 20 i znala sam na kakve tegobe možemo da naiđemo i sve se redom desilo od zamrzavanja nafte u automobilima koji su nosili opremu do samog jezera, iako nam je opština Čajetina apsolutno sve organizovala. Znači, imali smo i traktore da nas izvuku ako upadnemo u nevolju. Međutim, ipak minus 20 i minus 20, zamrzavala je oprema, pa smo termosima vrućim vodom odleđivali i brzo skakali u tu, da kažemo, toplu vodu od svega 2 stepena, koliko je ispod leda. Dobro, toplije nego u odnosu na minus 20 na polju, da? Jeste, ali smo otkrili jedno drugačije jezero u Srbiji. Inače, boja jezera zavise od mnogo faktora i uglavnom su zelenkasto, braunkasta. Međutim, Ribničko jezero ima jednu naranđasto-crvenu boju i mi smo se oduševili. Priču smo radili u saradnji sa National Geographic Srbija i oduševili smo se i onda smo sa našim marin biolozima otkrili zašto je ta boja takva. Zbog četinara oko samog jezera i glina iz jezera, nutrijenti neki se pomešaju i dobije se ta magična vatrena boja. Tako da smo se, stvarno smo napravili super materijal. Pa vredelo, ja se nadam da ćemo uspeti da vidimo i fotografije koje ste napravili, ali koliko je duboko jezero to? Tu blizu brane kažu da ima 25 metara. Mi nismo išli, išli smo tu negde na sred jezera. Spuštili smo se samo do 9, ali na proleće nameravamo detaljnije da ga istražimo kad se otopi led i da vidimo. To su ovi kadrovi, je li tako? Ovo je Austrija. A, to je iz Austrije. Ne, ja se izvinjam, ovo je Tavničko jezero, isto na Zlatiboru. To smo prošle godine radili projekat. Kakva oprema je potrebna za... Zapravo, što se prvo uradi? Izbuši se, je li tako? Otvara se rupa u led. Prvo se proveri da li je led bezbedan, da može da se hoda. Pa, on se proverava tako što hodaju ronioci, ali svi moraju da imaju posebnu opremu zaštitu, znači suva odela, i ako se propadne kroz led, da ne dođe do neke nevolje. Tako da prvo proverimo i onda sa motornim testerama se otvaraju rupe u ledu i sad ja sam počela da izvoljam u posljednje vreme, znači uglavnom se otvara trougao, ja sam počela da izvoljam to na Tavničkom jezeru, smo otvarali u obliku srca i onda su te slike obišle svet. Videli smo malo pre, ja bih još jednom, volila bih sve vreme da imamo te slike, jako su zanimljive. Sad sam u Austriji tražila zvezdu da mi prave, 2,5 sata su otvarali sa motornom testerom, svi su me mrzili u tom trenutku, ali na kraju svi isto takođe iz te organizacije tamo iz Austrije. Bili zahvalni, vidim svi koji dolaze sledeći, gosti slikaju se kod zvezde ispod leda. Kakve opasnosti mogu da se dese, neočekivani incidenti, događaj, šta može da pođe, ne daj Bože, po zlu? Ronjenje pod ledom spada u ekstremni vid ronjenja i za to zaista treba posebna obuka i posebna oprema. Vidi se ovde na snimcima, znači ja posedujem i imam i 2 boce, imam i 2 regulatora, znači imam duple sisteme za sve ako dođe do zaleđivanja jednog dela opreme, plus imam safety ronioca na rupi. I kada se roni ispod leda, ne udaljava se dalje od 40 metara od same rupe. U slučaju, znači, bilo kakve nezgodne situacije, na komunikaciji smo putem užeta sa safety roniocem, on nas izlači, mi se navlačimo i zaista za neki 10-15 sekundi mi smo van rupe na bezbednom. Tako da je sve to jako dobro utrenirano i događalo se. I sad je zaleđivala oprema. Jednostavno dođe do toga da regulator zaledi, da dolazi do većeg protoga vazduha, ali naučeni smo da hendlujemo te situacije. Kako se zagrejete? Rakica posle neko? Šta najbolje zagreje? Bejliz nas jeste. Poneli smo Bejliz i Bejliz nas je grejao, ali smo
imali jedno super domaćinstvo Filipović koji nas je čekao tu na Zlatiboru i sa vatrom i sa domaćom klopom, tako da smo s njima napravili super saradnju. I evo sad se vraćamo, idemo da istražujemo Stopića pećinu, idemo da ronimo u Stopića pećinu. Tako da, hoću da kažem, putujemo mi svuda po svetu, ali i naša Srbija ima toliko lepih mesta za ronjenje, neistraženih, da rado. Je li vas korona malo više okrenula to istraživanju upravo Srbije? Vi ronite po mnogim svetskim destinacijama koje su negde najpoznatije kada govorimo o tom sportu, ali to, evo sad Stopića pećina je u planu, šta tamo ima da se vidi? Ne znam, to ćemo da otkrijemo sad, sledeći vikend idemo, ali recimo gde rado idemo, to je naša prelepa Drina. To je jedna, znači retko ko u svetu može da se pohvali da ima tako prozirnu i lepu reku, a ne previše brzo. Mi biramo mesec septembar, kada je ona relativno spora, da bi ronili, i to je tako uživanje, znači da mi idemo dva vikenda i vodimo jako puno ronioca, svi su zainteresovani da vide, znači da vi se spuštate, imate drift dive, spuštate se, nosi vas reka, a ribe uzvodno prolaze ovakvi komadi pored vas, znači to je toliko fantastično, prvo sama priroda, tako da ono... Zaovine... Zaovinsko jezero isto, znači mnogo, mnogo, Belocrkvanska jezera. Čitav jedan grad može da se vidi, ali tako, staci, zapravo selo, ne grad. Tako, ima potopljeno selo na Zaovinama. Ima puno mesta u Srbiji i bez obzira na svetske lokacije zaista rado istražujemo našu zemlju. Ali vratili ste se sad iz Jordana? Tako je, tako je. Jordan nam je jedna isto omiljena lokacija, znači ne samo ronilačka, volimo da vidimo i tu Petru i Vadirum, ali Jordan je imao nekada samo 4 km, sada ima 27 km Crvenog mora i kralj se dosetio, pošto je to nekako kako je zaliv, ima manje života, on se dosetio i potopio vojnu muzej od 23 vozila pod vodom, znači sada su to olupine, gde se nastanjuje sav taj svet, pa je napravio neke veštačke grebene i onda je to jako atraktivno za naše ronioce. Ronila si sa ajkulama. Kako je to iskustvo? Bili to više puta? Jeste. Od prvu ono zašto sam počela se bavim ronjenjem jeste zbog velike bele ajkule, to je moja ljubav. I to je bilo 2000. godine u Južnoafričkoj republici. Posle toga su došle ove sitnije, da kažem, manje opasne ajkule. Šta sve moraš da znaš i za šta sve da si sposoban da bi zaronio sa velikom belom ajkulom? Pre svega moramo da budemo svesni da mi ulazimo u njihovu kuću, u njihov dom i da može da se dogodi da budemo i neželjeni gosti. Znači, moramo da smo svesni toga. I da se istraži svaka... Znači, postoje ajkule koje su bezopasne za ljude, ali postoje ajkule i koje su kao velika bela. Znači, mora da se roni u kavezima sa njima. Tako da moramo da istražimo pre nego što krenemo. Je bilo nekih situacija trzavica? One su nepredvidive kao i sve divne životinje. Ovo što sam ja imala, taj jedan jedini bliski susret sa ajkulom, to je ajkula koja uopšte ne napada čoveka, ali to je bio splet. Bila sam model, bio je splet ljudskih grešaka. Ronili smo na Kubi. Išla sam zapravo da jurim da ronim sa krokodilima. I posle toga popodne smo ronili sa ajkulama. Međutim, fotograf je od mene tražio da budem bosa i da budem bez maske, crvena haljina. Nekako je stavio previše blizu mog stopala mamce za ribu da bi privukao ajkule i tu se desio splet da je ajkula prišla, da me gricnula za stopalo. Kako izgleda kad ajkula gricne za stopalo? Ne izgleda prijatno, zato što nisi imala masku, jako si imala dva safety ronioca, samo sam uvek ću pamtiti taj zvuk pod vodom, gde jedan od njih govori kroz masku i regulator no, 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 ja sam mislila da ja više nemam celu nogu kako se on drao, međutim, kako sam odmah zgrabila svoje stopalo, shvatila sam da je sve tu, da nije sve, osetila sam bol, ali su me brzo, zbog krvi, brzo su me izneli sva trojica napolje na čamac da bi me zaštitili od nekog daljeg napada ajkula, ali kažem, to je totalna ajkula koja nikada nikoga, mislim, te ajkule silki šarka, one ne napadaju. Zapravo nije ona kriva. Ma jok, to je baš ljudska greška, znači tu nema priče, znači ajkule, ali opet kažem, znači svi smo svesni tog rizika, hoćeš da ideš da gledaš ajkule, moraš da znaš kako da se ponašaš i uglavnom, pogotovo ovo kad ronimo sa bocama, znači one, vi pojurite da napravimo, pojurimo za njima da napravimo neki bolji kadar, one uzmaknu, znači beže, plaše se, jednostavno nije prijatno
nekada priđu. Sad smo na Maldivima imali tigra ajkulu koja je prišla da vidi šta mi to radimo. I onda sam ja shvatila da sam ja kompletno u žutom modelu, u žuti kompjuter, žuta perajica i naravno da sam je privukla, ali eto, došla je samo da se javi. Ali evo, imali smo vest pre neki dan, da li juče ili prekjuče u Australiji se desio taj napad velike bele ajkule, prvi od 60. i neke godine koji se završio fatalno, nije se dakle poslednjih koliko godina desilo tako nešto. Kako dolazi do takvih situacija? Rekao bi čovek, ako se susretneš sa njom, nema šanse da preživiš, ali zapravo se retko i dešava, veća verovatnoća da padne avion nego da te napadne ajkula, ali kad se desi, to je... Tako je. Australija je zemlja prva na svetu sa najvećim brojem velike bele ajkule koja kruži oko same države. I meni nikada nisu bili jasni, tamo su najčešći napadi zato što surferi uporno surfuju na daskama, liče na morske foke i ajkule prilaze, ne znajući da su to ljudi. Ovi momak, nažalost, spremao se za triatlon, on je trenirao i kod Sidneja ih ređe ima. I zaista od 63. nije bilo ni jednog napada, međutim, eto, prošla je, naišla je, u sekundi ga je raskomadala, znači nije imao nikakve šanse ni da je neko bio tu blizu njega, ne bi mogli da mu pomognu. Izgubljen je mlad život, oni su ju našli ajkulu, masakrirali su je, što isto nije negde u redu. Jeste se dogodio incident, ali opet ponavljam, mi idemo u njihov dom. Znači, jednostavno, negde ni tu nije fair. Da, treba naći granic. Tako je, tako je. Ona u bazen neće da trenira u bazenu, ali tako, tu nas neće nikada povrediti. Neće ni gradom da se prošeta, ni plažom. Ne treba širiti tu mržu, treba budemo svesni. Velika bela je predator i jednostavno, ona je na vrhu tog lanca i zahvaljujući njoj cela ta morska populacija super funkcioniše i ne treba je istrebljivati. Pre nego što kažeš šta je sledeće, gde je ronjenje kao sport u Srbiji? Koliko je popularan? Koliko u vašem ronilačkom klubu ima članova, koliko ima ljudi koji su zainteresovani za ronjenje, šta je potrebno od sertifikata da bi se zaronilo? Znamo da u Egiptu je to postao biznis, svi mogu da odu na 5 metara, ali ako hoćemo nešto ozbiljnije, šta je sve potrebno i gde smo mi tu? Koliko su se stvari promenile? Menjamo se. Znači, ne treba da zaboravimo da smo mi zemlja bez mora. Znači, to je prvo gde smo, gde oskudevamo. Međutim, nekako ljudi su se okrenuli ka svim sportovima, pa između ostalo, kako su okrenuli malo više da putuju, shvatili su da je ronjenje postalo pristupačno svima i da to i nije uopšte ovo što smo malo pre pričali, ronjenje pod ledom ili sa velikom belom, to je ekstremni vid ronjenja. Ali rekreativno ronjenje, gledanje ribica, uživanje, znači svako može da završi kurs i to preporučuje. Da zavirimo u neku pećinu, olupinu, da vidimo. Apsolutno. Znači, jedan predivan vid gde vi dopunjujete vaš odmor, gde god da otputujete, znači zato treba završiti u sobstvenoj zemlji kurs sa vašim instruktorima koji pričaju vaš jezik. Mnogi završavaju u Egiptu, upravo kako si pomenula, vrate se kod nas, nemaju pojma da rone. To je instant varijanta, znači i onda sve iz početka. Tako da bolje završiti kod kuće, pa makar i u nekoj adi i bazenu, ali da naučiš dobro da roniš i onda da ideš sa svojom porodicom, gde god da se nađeš, da otkrivaš ovo stvarno predivno plovetilo. Šta je sledeće pre nego što, evo ja sam mislila da ronjenje potpuno zamre kada se završi leto, ali vidim da vi ne prestajete sa putovanjima i sa tim, mogu da kažem, slobodno ekspedicijama i tokom zime, ni led ne može da vas spreči, ali šta je sledeće? Gde se dalje ide do leta? Sledeća akcija je Egipat, međutim imamo nešto ekskluzivno što čekamo, ja mislim, jedno 7-8 godina da se desi, to je Južnoafrička republika, zove se Sardine Run. To je lopta od sardina u okeanu koja se kreće, masa riba i kreću. Kitovi sa jedne strane, ajkule sa druge, delfini sa treće da love, orke iz dubine, komorani, ptice s neba, sabljarke. Znači, to je takva jedna akcija za koju treba i fizički. Sad smo odmah, kako smo formili grupu, tako će dobiti i besplatan kurs ronjenja na dah, pošto se uglavnom ne roni sa bocama, da bi se bilo pokretno, da može da se prati cijela ta akcija. Dakle, se to prati s neke bezbedne udaljenosti? Ne, čak tu gde idemo, kod Rainera, vlasnika centra je progutao kit
Znači, on je bio u svim vestima, verovatno ste čuli za to pre par godina. Usisao ga je kit. Znači, greškom, on je isto podvodni fotograf kao mi, stajao je s kamerom, previše blizu, kit je otvorio usta, usisao ga je sa količinom vode i sreća, odmah ga je ispljunuo. Tako da je, baš kod njega idemo. Tako da, ovo je akcija, znači, mora da se vodi račune, zato i jeste na dah, bilo šta da krene, može lako da se uskoči u čamac i to je... Dobro, nadam se da ćemo se vidjeti ponovo ovdje, da vidimo te snimke, ako još budemo imali tu nešto iznutra. Koji snimak još bolje? Šalim se, naravno. Osvrnuli smo se na ajkule, to je nešto što nas sve plaši i kada plivamo, ne samo kada pomislimo da treba da zaronimo, ali nije to jedino što je, možda čak to nije toliko ni opasno, jer nema, kažem, toliko tih napada, nema ajkula na svakom koraku, ali evo kod nas na Jadranskom moru, tamo ronite, često ste na jazu, stvari svakog leta. Šta ima ispod vode? Treba li da se plašimo? Ne treba. Tako je, sve tronjenje svakog se tokom godine migrira, znači preko zime smo u Srbiji, onda se prebaci centar u Crnu Goru, upravo da pružimo našim đacima da krenu neke prve korake da naprave tu. Crna Gora je dosta istrebljena, nažalost, dinamitom. Sada je to već godinama taj zakon mnogo jači i počelo je da se oporavlja more. Malo i korona doprinela. Znači, prošle godine smo videli mnogo više nego što smo videli ranijih godina. To se, dakle, videlo i pod vodom. Tako je, tako je, tako je. Videlo se odjednom više i hobotnica, i murina, i jastoga. Znači, što godinama skoro da nismo mogli ni da sretnemo tokom zarona. Tako da ima svako more, ima svoje, ali pre svega Jadransko more je predivno. Znači, i plavo i dobra vidljivost i mi imamo tamo i olupinu, imamo i pećine, znači imamo zaista dosta toga da animiramo ljude. Je li ima ovih nekih dobročudnih ajkula? Tih malih, od metara? U tom delu Jadrana živi modrulj, ajkula modrulj, znači dogodi se da je upecaju, ali ona nije opasna zaista za ljude, tako da preporučujem svima da zaborave na taj strah, da se opuste. Bilo je jedne godine, ako se sećate, na svim vestima, svaki dan je viđena bila u Crnoj Gori ajkula, na nekoj plaži snimali su peraje. I to je toliko bilo, napravilo se panika da ljudi više nisu hteli da uđu u more. U stvari, to je bila riba mola-mola. To je riba od 5 metara, ogromni biljojed, predivna, jedna dobrica. Međutim, ima svoje peraje koje je nekako mlitavo i radi kao ajkula na površini. I to je pravilo paniku dok je mi nismo u baru videli, snimili, poslali kapetani i onda su zaustavili tu paniku. Kako se pravilno ponaša pod vodom ili kako treba kupači da se ponašaju da bi bili bezbedni, kao što smo i više puta rekli, to nije naše stanište, to nije naša kuća, naš dom, mi smo tamo gosti i često kada ronimo, vi uvek kažete pazi, pogotovo ovima koji vole da pipkaju sve poput mene, ne pipaj, nemoj zvezdu, nemoj da čačkaš morunu, ona je dobra, ali može da pomeša tvoj prstić sa hranom, sa nečim što je navikla da joj daju turisti da klopne. Dakle, kako treba da se ponašamo da bi bili bezbedni? Pre svega treba da se informišemo u kom moru ronimo, šta ćemo vidjeti. Vi imate uvek lokalne vodiče i oni vam kažu. Smeš da se približiš, ne smeš da se približiš. Sad smo bili na Maldivima, ronili s tigar ajkulama, poređali su nas u jedan niz i lepo kažu, nisko dole, ne smeš da im bude... Sve, znači, uvek dobijete te važne informacije, ali je bitno da slušaju. Naravno da se u toj grupi našao neko pametan, Janez, instruktor, na primer, da ustane, da bi imao bolji kadar i onda smo ga jurili da ga spustimo. Tako da, znači, dobijete te instrukcije, samo treba slušati, pratiti i onda se upustiti. Znači, ono, nisu sva mora opasna i isto kao i ti i ja volim sve da pipnem, da čačem, da se igram. Iako je sad trend u svetu, bukvalno da ne treba da se iznose ni školjkice, ili ta školjka je nekome dom, može da je nastani, ali nikako izneti parče korala iz Egipta ili tako nešto. Znači, stvarno gledamo da iznesemo samo ono što smo... Sećam se jednom dok smo ronili i bio je, izvirivao je iz neke stene ogroman jastog, u stvari po onim pipcima smo mogli da pretpostavimo, pa meni je bar prošlo kroz glavu kako bi bilo dobro da ga ponesemo. Zapravo to uopšte nije dobra ideja. Tako je, tako je. Znači, toliko toga malo ima, a mi imamo sasvim dovoljno hrane da bi nešto... Ljudi ne znaju i krenu da izlače jastoga, polome mu antene. On se uvuče u rupu. Mi smo završili zaron i otišli. On je postao od predatora, on je postao plen. On više nema svoje oružje, tako da zbog toga ista priča i sa hobotnicom. Ok, možemo da je pipnemo, čisto eto da osetimo
tu interakciju sa tim živim bićima, ali ne treba zaboraviti, svako umaranje hobotnice i spuštenje njenog mastila, ona se premara i postaje plen. Čim mi odemo, nju će nešto pojesti. Tako da treba biti ok, jel moramo da, znači možemo malo se poigramo i da ih ostavimo na miru, da oni nastave svoj neki normalan život. Dobro, mnogo ti hvala na svem ovom što si nam prenala, na tim sjajnim iskustvima, i čekamo to da vidimo da će da se i kada će da se ostvari, pa da se vidimo ponovo ovde da razgovaramo o tim kitovima, orkama i svemu tome što ćete vidjeti, a sasvim sigurno i pre leta da vidimo kako će funkcionisati kamp, gde ćemo moći da ronimo na Jadranskom moru. Hvala ti još jednom na odvojenom vremenu. Hvala i vam puno.